I pozdrav svima. Prvo se vidite da to odete, ja sam da napravim neki bitno nebitni video ili kako već da ga nazovemo. Sa nekim par stavkama da objasnim ili nemam pojma lakše. Pa, kao što vidite, u ovom desnom gornjem delu ekrana imate fun game, poredak. Prvi je Xrlex je prvi i tako dalje, on je inače i prošli put bio prvi, dobio je mystery skin, zato ljudi potrudite se da ga prestignete, da budete ispred njega, tako da budite aktivni, igrate fun game. Sinoć mi igrao neke 5-6 fun gameova juče, tako da bit će i ovih dana normalno. Mislim da će se fun game završiti za nekih tamo 5 dana, možda vidjet će, objavit će još kad će da se završi. E pa dakle da počnemo, znači ovako, počet ću od nekih poruka koje mi stižu, znači stalno ovaj tipa poruke. Preko dana mi stiže si preko 20-ak i 30-ak poruka istog tipa, znači da možeš meni da daš RP, nemam ni jedan skin, molim te, šta da uradim, please, daj mi. Ljudi, znači, ne mogu svima dati u grupi skin, RP ili šta god već. Znači, nemam toliko RP-a da bi podelio svakom, ali najiskrenije bih volio kad bi mogao svima vama od 1000 i nešto koliko vas je, da dam svakom. Svakom da dam RP skin, voleo bih, ali nemam. Znači, trebalo bi mi 5000 evra da svakog namirim, lupam sada, ajde. Znači, nemam. Trudim se da dajem što više giftova, da pravim te stvari kao fun game, turniri, tako to, da možete vi da se potrudite da osvojite RP ili bilo šta, znači dođete, igrate fun game, imate veće šanse da osvojite nešto, nego stvarno ne vredi da mi pišete poruke tipa toga da me molite. Ja vas razumem da je teška situacija u Srbiji, da nemate, da ste mlađi, da ne radite, da vam nemaju roditelji da daju. Ja razumem to i znam kako je u Srbiji, tako da sam i ja u Srbiji, ja ovo ne bi sigurno radio. Tako da potpuno se razumem da nemate i da bi voljeli da imate, ali morate da me razumete da bi ja voleo da dam svakom, ali nemam. Jednostavno nemam. Nisam u mogućnosti da dam 1000 giftova i čega već trenutno. To je što se tiče tih poruka, znači. Opet se izvinjavam što ne mogu svakom da dam, ali nadam se da me razumite. Dalje. Teo bi da objasnim. Dosta opet poruka dobijem šta je public share i ostalo, znači. Kada bilo šta, aj sad ćemo ovako otići na moju stranicu. To jest na moj page. Znači, evo, pogledajte sad. Evo, ja sam objavio neku sliku. Ajde sad baš. Evo, ovdje ćemo stati. Znači, gledajte. Klikajte ovdje. Znači, ja sam stavio ovaj share, što sam share ovaj video, friends. Znači, da samo moji prijatelji mogu da vide ovo što sam stavio na moj zid. Ovo je only me, znači samo ja. Znači ja sam stavio friends. A vi kada shareujete bilo šta sa mog, sa moje stranice, page-a, kako već, treba da stavite opciju public. Znači public, ja vam nisam prijatelj, ja odem da proverim, stoji public, mogu da vidim. Stoji friends, ne mogu da vidim jer nisam vam prijatelj. Znači ne mogu da dodam vas 1000 sada sve za prijatelje, jer opet ovo je malo privatna stvar i ovo ću da održim, ovo je moj Facebook profil će da bude privatan, moja privatnost, tako da ne mogu svakog da vas dodam, znači za prijatelja. Znači stavite public, znači evo još jedan public, to je ovaj mala loptica, znači to je public, to treba da vam stoji uvijek kada shareujete moj video, šta već, post, bilo šta. To je to. Pitanja dosta dobijem vezi turnira, kad će biti sljedeći turnir, znači sljedeći turnir u planu je turnir za Platinum Diamond, znači high elo nešto, ali to još
kad budemo više vremena ću da organizujem kako i treba. Što se tiče ovog bronze, silvera, golda, znači ponovo taj turnir ne znam kada će biti. Trudit ću se da održim što pre, ali stvarno trenutno nemam ideju koji bi to dato mogao da bude. Znači, i... A kad budemo održali organizovao turnir za platinu Diamond, ako bude malo igrača, ubacit ću vjerovatno i gold igrača u taj turnir, tako da znate li koji su gold. Da... Mogu oni da se prijave, to još ću da vidim i šta ću. Znači, dalje što se tiče fan game, ajde kad igramo fan game da smanjite to flameovanje i ostale zezancije, znači došli smo tu, skupili smo se, igramo, zezamo se, znači nas je pet, nema potrebe da... Ako neko fida ili šta ja znam, nije mu dobar dan, ne može jači protivnik, šta da se radi, nema potrebe flame i ostalo, ljutnje, prepirke na chatu i ostale gluposti. Znam da nema baš nešto prepirke to, ali opet da kažem, znači, bude neki slučajeva da malo bude iznervirani, ali ok, znači, to je to. Znači, igra je to, moramo nekad i da iskupimo, ne možemo stalno da pobeđujemo, tako da... U suštini skupili smo se da se zezamo i to je glavna poenta fan gamea, da se družimo i to je ostalo, da igram s vama i... Znači, nema potrebe za nekim teškim rečima i nešto, znači ako baš ono namjerno trolaš i tako to kao što je bilo slučajevo, znači stavit ću te na ignor ću te iz grupe i ćao, mislim, nema potrebe da se raspravljam, bilo je tih situacija, trolovanje i ostalo namjerno, znači, završimo priču, nema potrebe da se raspravljam, znači nema vremena da te ubeđujem u nešto, da li je okej, da li je tvoja... Ne znam, nije više šta da kažem, znači u suštini nema potrebe da se raspravljam s vama, stavit ću na ignor i ćao, tako najbolje, mada tih nema slučajeva, ali eto, kažem opet. Znači, u suština fan gamea da se zezamo, da se okupimo, da igramo sad, pobedimo, ne pobedimo, šta sa njim, ne možeš stalno da pobediš. Tako da, to je to onda, šta još sam teo, da, neki novi giveaway, spremam neki novi giveaway, uzeo sam... Sinoć neka dva akaunta, to je skupio sam na Nordicistu, tako da će nešto biti u vezi toga, znači poklanjat ću ta dva akaunta, znači jedan po jedan, znači u neko skorije vreme, sigurno je sve, uzeo sam paskod i sve ostalo, prebacio sam na moje e-mailove, znači, tako da, ne znam šta bi još dodao, verovatno sam nešto zaboravio. Ček samo da vidim, znači sad je 28. Znači što se tiče fan gamea, ajde evo znači do četvrtog ćemo igrati, u četvrtog znači 4. jula, to je petak, 4. jula u petak će objaviti ko je pobednik, znači fan gamea, ove druge runde, znači opet prvak će dobiti mystery skin, ostali... Vidjet ću do kog mesta, za sad ovako bi stavio ovo plavo, ovako bi, za sada bi se oni takmičili za taj drugi mystery skin tako što bi izvlačio. Ali ima još vremena do 4. jula da se potvrdite da budete prvi ili da uđete ovu listu ispod njega, pa da imate šanse da vas izvučem. Šta sam još te... U planu mi je neki stream, nešto vidjet ću na Twitchu, nešto ćemo raditi, ali fun game ili tako neke zezancije streamovat ću. Čekam sad da mi stigne novi kompjuter. Pa kad stigne nova mašina, onda ćemo moći nešto da vidimo, da napravimo, da bude to malo interesantnije. Ne znam ko još nije, a može, zamolio bih da mi subscribe-uje YouTube kanal. Nije sad nešto da su mi potrebni subscribe-ovi, nego subscriber čisto radi da budete upućeni kad izađe novi video, da znate da izašli, da možete da pregledate. Tako da... Da, teo sam još da dodam za Skype, evo napravio sam neki Skype, nešto novo da možemo istodavati kad igramo fun game, čisto ono da se zezamo, malo da pričamo, bilo bi interesantnije, pa ako hoće može da me dode, evo, Frozen donje crta Wizard. Nađite me, dodajte me na Skype-u, ja ću prihvatiti svaki zahtev, možemo i da pričamo i u fun game-u i nevezano sam fun game.
Tako da eto, dodajte me, prihvatit ću vas ovde na Skype-u. Znači opet Frozen, donja crta Wizard. Pronađite me. Tako da ne znam. Ne znam šta bi još dodao, mislim da je to to. U ponedeljak je izvlačenje ovaj Mystery skinova za ovaj GIF što sad ide. Lajkujte, šerujte, public. Toliko to, toliko od mene. Da ne dužim mnogo ovaj video. Pogledajte ga. Subscribe, molim vas. Da budete upućeni. Eto, sve što sam rekao, ako nešto budem napraviti neki drugi video, tako da... Pozdrav i vidimo se na LOL-u, pa ćemo malo da igramo i danas i tako da... Pozdrav vas, Frozen Wizard, hvala svima. Poz.